Znaš, ja uvijek ljudima kažem, nemojte verovati u polaritete, polariteti u politici ne postoje, polariteti u religiji ne postoje, polariteti u bilo čemu što je sistem stvorio ne postoje. Jer to je Matrix, on je sve napravio kao kolektivnu hipnozu sveta. Kad je on nastao, zašto je nastao, kako se oformio, to su sad već, mislim, ono, pretpostavke. Ne možemo mi to tačno znati. Ali ono što je sigurno, to je da je on prilično star i da se to nije ništa desilo, ni zadnjih 50, ni 100, ni 150 godina, ko što se fantazira o planovima tajnih društava itd. itd. Ja ljudima kažem kad padaju te paranoje tajnih društva i tako dalje, njima kažem kako je to društvo tajno ako ceo svet zna za njega. Znaš, recimo. Tako da ovaj čovjek ne bi trebao previše da se bavi, znaš, po meni. Ljudi se zatvaraju u svoje svetove neke, bave se čitanjima, bave se razmišljanjima, traže istine u jogama, meditacijama, okultnim knjigama, neokultnim knjigama, u ne znam ovome onome, znaš. Internet je ubio istinu. Jer je internet gospodar neograničenog broja informacija. Zato je potpuno smešno kada čuješ te ljude koji pričaju pa kaže ja sam čitao na internetu. Znaš, da li ti misliš zaista da postoji neka istina na internetu? I zašto bi on bio dostupan svima? Jel? Ako tu ima neke istine. On je dostupan svima samo da bi se mozak bavio informacijama, izgubio dragoceno vreme života. Zato ove nove generacije koje su tako hipnotisane tim telefonima, oni su odsutni iz života. Oni nisu prisutni u životu. Suština po meni svega je prisutnost čoveka u životu. Isuviše malo živimo, a tako smo odsutni iz života. Tako da, kako kažem, ono, zavisi ko će gde da se vraća, ko će gde da ide, pojma nemam. To se u natalnim kartama jako lepo vidi, znaš. Zavisi koja je dobra aspektika i tako. Ono što je sasvim sigurno, to je da skupljanje bilo čega i ambicija bilo kakva, ako se ide ka zapadu, sigurno ne može biti dobra. Jer, kako da kažem, sunce uvek zalazi na zapad. Uvek izlazi na istoku. Nije to neka velika filozofija. Svaki čovjek zna da sve što je loše i sve što je uništavalo čovjekom um i sve što je dovelo do rasta ega i potpuno pogrešnih vizija i pogleda na život, je uvek dolazilo sa zapada. Retko kad sa istoka. Međutim, ono što sada mi vidimo, to je da se taj zapad u stvari preselio ozbiljno na istok. I šta god mi mislili o istoku, jel'i? Ljudi imaju tu mistiku Indija, Kina, stare kulture, stare civilizacije, tako dalje. Ima tu velikih istina, je li? Sve to. Međutim, Kina je u stvari sa tom svojom imperialnom moći, sa tim ozbiljnim razvojima, tako dalje, u stvari jedna vrsta klonirane Amerike. Tako da se zapad preselio na istok. Znaš, gde ići i gde živeti, u suštini tamo gde ti duša ide, tamo ide. Znaš, gde god to bilo, šta god ti ko rekao, jel? Ali sasvim sigurno će Saturn dovesti do poravnanja materijalnog sveta, to je to. Šta to znači? Pa dovešće čoveka, znaš, u taj digitalni sistem života i sve ono što smo pričali, ukidanje valuta, ukidanje materijalne stvarnosti itd., privatne svojine itd. To će biti šansa da se čovekova svest ono trgne i probudi.
Znaš, bit će mu to dato. E sad, da li će se on, znaš, jer, kako da kažem, jednostavno, ljudi su prisiljeni da žive na način koji je neprirodan čoveku. Znaš, ako ti moraš da radiš, da zarađuješ, da učestvuješ u sistemu, i tako dalje, i tako dalje. Znaš, koliko god to svima sad izgledalo normalno, ja mislim da je to ozbiljno neprirodno. Neprirodno je, ali ti si time uslovljen. Znaš, uslovljen si egzistencijalno, u jednom si sistemu koji ti ne dozvoljava da živiš drugačije. Jednostavno ti ne dozvoljava. Ako imaš ti neke mogućnosti, znaš, ono, da sagradiš neku kućicu, odeš na planinu i tako dalje, i tako dalje, da se isključiš iz telefona, interneta, bilo čega, ali opet i tamo nekako ćeš morati da imaš neku struju, morat ćeš da imaš neku vodu, morat ćeš nešto da platiš i tako, znaš, sistem će pobrinuti se on, da on tebe pronađe i tamo. Ne možeš ti tek tako umaći iz civilizacije, znaš. Tako da, sve ih je nagurao u gradove, ljude, znaš. I jednostavno, kako da kažem, znaš, ne, mislim, o toj budućnosti ne vredi puno ni misliti, znaš. Jer ne može čovjek baš na svetskom planu zaključiti neke pretjerano dobre zaključke. Ali je, po meni najstrašnije da čovjek pristane na to jedno hipnotičko stanje. Jer svi traže smisla. Znaš, to će biti sad sve više i više. Traženje smisla. Znaš. Posebno tamo, da kažeš, posle 2032. godine, ta prilično moćna konjukcija Saturna i Urana u Raku, kada će na kolektivnom planu čovečanstvo biti u jako velikom, ovako velikoj potrazi za smislom, jer zbog te ogromne kontrole doći će do pojave masovne depresivnosti. Jer šta je depresivnost? To je gubitak svake smisla. Znaš, vrlo je jednostavno. Jer depresija u stvari suštinski ne postoji. To je jedan oblik tuge. A ko može biti u suštini tužan? Samo, nažalost, onaj koji je nesvestan. I koji je pridao važnost, pridao je važnost svom egu i pridao je sebi važnost i pridao je važnost stvarima koje ga nerviraju, strahovima itd. Znaš. Jer ne može čovjek, znaš, njemu je to programirano, mu je sve to još ohoho odavno. Još, da kažeš, možda najžešće u prvoj industrijskoj revoluciji mu je programirano.